Evo nas! Kako je, ok, gruva? Dobro, malo nek bude tiši. Dobro, budi tiši. Krećemo. Trič, etiris, ad. Gnjurac. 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 Igrokaz. Yeah. Gnjurac. Ušta mi pada na pamet. Dukac. Gnjurac. Lukac. Gnjurac. Ne. Mislim da je lakše ovo. Ne, lako je, ali slušaj, pazi. Zdravo. Ajde. Gnjurac. Gnju. Junac. Gnju. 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 Ajde dalje. Gargamel. Dobrat. Pazi, idemo dalje. Gargamel. Majdanpek. Dobro, tu si. Gargamel. Gargamel. Štrumfovi. Štrumfovi. Tako je. Dobro, ajde. Gargamel. Molim. Štrumfovi, Gargamel. Gargamel. Pa Gargamel je bio to. Ajmo. Tagovati. Tagovati. Moderni izraz. Tagovati. Darovati, ne. Tagovati. Tagovati. Bravo. To moderno zna. Histerija. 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 What? Histerija. Kisela. Voda. Voda. Histerija. Te, bra, koje su ti reči dalje, bre? Vidjet ćeš koje će tebi da daju. Histerija. Histerija. Tako je. Ajde, bi. Vodovod. Ajmo još ne reći. Još ne reći. Vodovod. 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 Bravo. Još jedna. Embrion. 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 Lampioni. Embrion. Šampion. M. Vam ono sa šampioni. Embrion. Embrion. Tako je! Bravo, dobar si bio. Ajde, menjajte samo košalice. Pazi se što radi. Dajmo telefon. Tu jebote. Izvoli, aj sad glumac da te vidim. Reci nešto smešno. Delalo mi lakše ovo. A? Pa sad ćemo da vidim. Aj sad... Gdje staje me ovaj telefon? Kako? Slaži ti se, gdje ti ustaje? Aj. Pošto vas čujem, stvari sad vas ne čujem. Super. Trokuša. To-ro-ku-ša. To-ro-ku-ša. O kokući. A, to je jedna reč. To se tu i dešava. To-ro-ku-ša. Samo malo desno. To. Pa je opet. To-ro-ku-ša. A, to-ro-ku-ša. Pa tako reci. Zengije. Neću, stvarno neću. Dobro. Uzengija. U... U? Zengija. Što me gledaš, ne mogu ja ništa ti pomoći. Uzengija. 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 Gunđala. Nemoj da vičeš. Nemoj da vičeš. Gunđala. Gunđalo. Gudalo. Da. Nije. Ne. Nije. Gunđalo. Gdje? Uštako. Šta, brate? Pa se ti uštako nešto, ali... Ajde. Gunđalo. Da. Gu... Gu... N... Gunđalo. Tako je. Pa reci mi. Katakomba. Hvala. Katakomba. Ka... Izvoli. Katakomba. Katakomba.
Kakva bomba. Katastar. Kataklizma. Tanker. Šah. Tanker. Pa opet. Tanker. Tiger. Hajde. Tanker. Tanker. Tako je, bravo. Dobro, pa ne. Etiopija. Dobro si je. Dobro si je rešavao. Boga mi, tu ste.